Šta treba jedan običan prolaznik da uradi da bi mogao se popre na Everest? Osim što treba da ne koristi lift. Tako, to je prvi korak. Da, prva, da. Prva stvar je prekineš da koristiš lift. Dalje? Da. Pa, iskreno, treba da počneš da se baviš, treba da imaš dobru, da si dobro fizički pripremljen, u smislu da imaš dobru izdržljivost. Znači da pripremiš telo na taj, kao endurance, to je onako izdržljivost. Da. Dakle, trčanje, bicikl, naravno planina, najbolje u stvari, najbolje je da što više odlaziš u planinu. Najbolje je u stvari da se što više krećeš u planini, da hodaš, ali ako već nemaš tu mogućnost, onda treba da pripremiš telo da može da funkcioniše u uslovima gde nema dovoljno kiselnika. To ti je po meni najbitnije. Čak tehnika, naravno da je bitna, mislim, rekao bih i najbitnija, ali možda imaš dobru tehniku, ali ako nisi dobro pripremljen, džabe. Jer to je maraton u stvari. Da. To je nešto što traje, znači, naša ekspedicija je trajala dva meseca, čak i malo jače, a klimatizacija, mislim, je trajala 40 dana. Znači, mi smo 40 dana samo pripremali telo da bi mogli da funkcionišemo na toj visini. Dakle, kada bi čoveka sad stavili na krov sveta, na Everest, znači on bi u roku od, ne znam, 10 minuta pao u komu i u roku od 15 minuta je ono, gotov. Znači jednostavno... Znači kada bi mene sada teleportovao na Everest, da. Ja bih za 15 minuta bio mrtav. I ja, isto, i svi. Znači, jednostavno ne možeš, to je ono. Znači, moraš da se adaptiraš, treba ti vremena za to. I ta adaptacija je jako interesantna. Pozaboravljao sam dosta stvari, znaš, ali to nije samo, taj mehanizam adaptacije nije samo, ne znam, ono kao povećao mi se broj crvenih krvnih zrnaca, pa je kao transport kiselnika sad zbog toga lakši, ne, nego tu ima toliko nekih ludičkih mehanizama sa nešto, krvna plazma, tamo, zaboravio sam, čitao sam, tu sam kupio jednu knjigu, High Altitude Medicine, i to je ono kao jako zanimljivo šta se u stvari u telu dešava prilikom boravka na visini. Jer recimo, nije samo problem nedostatak kiselnika. Znači, gore, evo, daću ti primjer, imao sam onaj sat koji je merio 300 milibara pritisak. Znači, zamisli 300 milibara pritisak, znači tri puta manje kiselnika, ali pričamo i o pritisku, znači parcijalni pritisak kiselnika je tri puta manji. A svi znamo da razmena, u stvari vezivanje kiselnika za... Ne znamo. A ne znate. Neko se svi znamo, ne znamo. A, dobro, ok. Dakle, to je recimo još jedna zanimljiva stvar vezano za ronjenje na dah. A zašto se dešava onaj kao shallow water blackout, znači ono padanje u nesvest pri dolasku na samu površinu? Zato što uopšte da bi mi mogli da funkcionišemo, znači, šta je parcijalni pritisak? Ajmo ovako, imamo ukupni pritisak smeše, u ovom našem slučaju vazduha. I ukupni pritisak je jedan bar ili jedna atmosfera, je li tako? E sad, koliki je pritisak svake komponente te smeše, znači imamo... Ko se izračunava u odnosu na procenat u vazduhu. Odnosno procenat te smeše, odnosno procenat te komponente u celoj smeši. Dakle, ako imamo, koliko imamo, 70% azota, ali tako, 16% kiselnika, ako se ne varam, onda ide ovo 10% valjda ugljen dioksid, ali tako, i ovo ostalo su ostali, kako se zove, gasovi, ali tako, mislim da nisam pogrešio, nebitno. Sve u svemu... Pravim se da znam. Da, parcijalni pritisak kiselnika će biti 0,16, je li tako? Znači, kada sabereš parcijalne pritiske svih komponenti, dobijaš ukupni pritisak. Od jedne atmosfere, od jednog bara. Tako je. E sad, da bi uopšte moglo da dođe do vezivanja kiselnika u alveolama, mora da postoji taja razlika u parcijalnom pritisku kiselnika i tog pritiska sa druge strane, jednostavno naš... Da, crvena krvna zrnca vezuju kiseonik. Tako je, znaš ti recimo kad odeš u barokomoru,
Da. Oni ti podignu... Hiperbaričnu komoru. Hiperbaričnu, da. Znači šta urade? Podignu pritisak, jel tako? Mm-hmm. Kada podignu pritisak, mnogo se brže i ovaj, vezuje. I još ti roknu kiseonik unutra, znači povećana koncentracija kiseonika, tako da ti u stvari mnogo lakše vezuješ ovaj, kiseonik za svoj krvotok. Mm-hmm. E, a ovdje imamo obrnutu situaciju. Imamo situaciju gdje je pritisak niži od dosta niži, tri puta niži, tako da M nemamo kiseonika dovoljno, imamo ga tri puta manje, M još pod nižim pritiskom, tako da je to sve kad se sabere, to je stvarno dođe... teže se vezuje zapravo. Tako je, tako je. Znači, tako da u cijelu, znači, to je ono, M što ga imamo malo, M što dišemo na prazno, znači, to malo što uzmemo ne možemo da iskoristimo kako treba. Znači. I onda se sad tu dešavaju razni mehanizmi u ovom organizmu koji nam u stvari pomažu da bi se to sve ovaj... adaptirali. Tako je. To je ta čuvena aklimatizacija. Aklimatizacija, i sad da. Recimo, ajde sad da idemo korak po korak. Baš me zanima, stićemo do aklimatizacije. Pre toga smo govorili o tome, prestaneš da ideš liftom, potom počneš da voziš biciklu i da trčiš, onda je vratno... Počneš da se baviš, počneš da budeš aktivan. ali prevashodno aerobnim sportovima. Aerobnim sportovima, dakle, tako. Oni koji su zaduženi za izdržljivost, zapravo. Dakle, znači da voziš biciklu, da trčiš, ne znam da li je to plivanje neke... Kako ne, super, sigurno, da. I onda počneš polako da boraviš u prirodi, da se, da ono, na brdima, planinama... Sada treba odmah da počneš da boraviš u prirodi. Pa da, znaš. Da, to. I koliko dugo to, recimo, radiš? Uf, a to je relativno. Odužavi se od osobe do osobe. To je relativno, znaš, ima raznih slučaja. Ja čak mislim da, ako pričamo, da, može čak da se desi da, ima i, znaš šta, to je prva stvar, moraš da pripremiš telo. E, a sad ona druga stvar, moraš da to voliš, napravo. U stvari, moraš mnogo da želiš to, znaš, da si motivisan, znaš. Mm-hmm. Jer bez toga... Ali dobro, okej, okay, ali bez obzira na to, hoću kažem, znaš, ja dođem, prijavim se kod tebe i jačima i kažem... Znači, hoćeš, hoću, ti ja, nešto i mi ti ispituješ. Da, pa to ti kažem, i vi sad morate mene staviti u neki protokol. Znači, žena za to, jeli? A zna, ali mi ne da. Znači, šalim se. Ona bi prva išla, vrati, tako da ićemo zajedno. Dakle, pojenta je u tome... vi biste mene morali staviti u nekakav protokol. Da. Zanima me šta je protokol. Da. Pa, ja bi te, znači, ono, organizovao bi ti trening. Znači, mislim da je to mnogo bitno. Pa da, ali znači, šta je trening? To me zanima. Ne, sad ovako. Znači, ja, konkretno kako sam se ja... znaš šta je meni problem? Problem je što... nikako da dođemo do toga. Da, moj lifestyle je takav bio da... Tebi ne treba treniti, ja tako živiš. Ja samo dao malo jači gas pred ekspediciju, znaš. To je bilo samo, znaš, dosta sam vremena provodio u planini, znaš, redovno treniram. Ovo je samo bilo, moj drugar, da, tu je ovaj, moj drugar Svetozar Pavlović, koji je veslač i koji je mene, šta je bio konkretno moj trening. Znači, mi bismo svako jutro otišli tamo u ovaj, na ovaj veslački klub Zemun i odatle bismo prvo trčali ono do Brankovog mosta i nazad, to je neki 12 km, i onda bismo seli na ergometar i onda bi se razvalili na ergometru. Znači, i to je bilo onako super trening i to sam, ja mislim, ono, dva meseca sam samo tako kao ludak ovaj, se spremao na taj način.